Ja ću da jedem, to je. Šta da jedem? Napravit ću njena tamo neki jedu, brate, ali ako bude nešto bude, ako ne, boli me kurva. Ćemo napunimo hleb luku. Ćemo napunimo hleb luku. Ti znaš da ćeš ostati. Znaš da ćeš ostati i nemoj da, mislim, bez veze. Glupo je sad da pričaš to. Vidim, ima oni koji su...